Jedna od dobrih stvari koje nam je donelo ovo moderno vreme je što su neke stege popustile, što su ljudi manje konzervativni da prihvataju neke stvari, što je, na primer, opera kao jedna od najuzvišenijih umetnosti postala, čini mi se, mnogo popularnija, zapravo bliža ljudima, bliža čak i široj publici, što su ljudi shvatili da ne moraju da budu vrhunski muzički obrazovani, ne bili otišli u operu. I na kraju krajeva što operski pevači više nisu strogi, ozbiljni ljudi koji nose samo frak i leptir mašnu. Moj gost danas je prvak opere Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu i poznati naši mnogo nagrađivani, još uvek mladi operski pevač koji je jedan sasvim normalan, razbarušeni momak sa normalnim detinjstvom i svim što je doprinelo njegovoj genezi u ovo što je sada. Dobar dan i dobrodošli. Drago mi je bilo ovo da kažem zato što čitajući o vama bilo mi je strašno interesantno upravo to što ste bili jedan dečak koji svi drugi dečaci koji je hteo prvo bude košarkaš pa se onda predomislio. Ljudi ne zamišljaju tako budućeg operskog pevača. Ljudi verovatno prvo pomisle da je to uvek neko strašno ozbiljno dete koje se rodi verovatno s leptir mašnom, a to nije tako. Pa nije, ja sam stvarno imao detinjstvo koje je bilo, moj brat je bio pre svega užasno zagrižen za košarku i meni je od baš rane mladosti sam puno gledao košarku, puno sam bio u fazonu tog sporta i samo to i prvo sam počeo fudbal da treniram, a onda posle toga, pošto nikako nisam uspeo da porastem na tu neku željenu visinu, nisam uspeo da stignem do košarke, ali muzika je nekako pronašla put do mene. Preko horne? Jeste. Moja profesorka muzičkog, to je moja učiteljica muzičkog, mislim da se to i dalje zove učiteljica u osnovnoj školi muzičkog, me čula na horu kako pevam i shvatila da imam sluha i to se tako nekako brzo desilo, kao ćeš da dođeš do škole da vidiš kao instrument, ja tada nisam imao pojma ni šta je hor, ništa od toga. I otišao sam u muzičku školu, video sam instrument i kao ćeš da sviraš, pa kao hajde. I tako sam krenuo, bukvalno tako sam krenuo u muzičku školu. Horna i tako sam krenuo u muzičku školu. Uopšte nisam, bio sam užasno len, moram da priznam. To je rekla posle moja profesorka Jelena Jeremić, je rekla ti si užasno len, ti nećeš da vežbaš. I ja sam se negde u stvari nadao da ću se baviti muzikom, međutim ona nije htjela da me primi na klasu, upravo iz tog razloga i u tom trenutku, pošto mi je muzika bila najbliža, upisao sam teoretski odsek u srednjoj muzičkoj školi i počeo sam se bavim teorijom muzike. I tek u tom periodu sam počeo malo ozbiljnije da pevam u crkvenom horu i da počeo sam u stvari da vidim koliko to može da bude jako interesantno, prvenstveno u tom trenutku zato što su tu gomila mojih vršnjaka, gomila drugara koji su učestvovali i pevali u tom horu, a tek posle mi se javila onako bojažljivo ta želja da probam nešto solo da pevam. Samo bih se vratila na ovo što ste rekli, sami za sebe ste rekli da ste bili lenji i to se jako često dešava talentovanoj deci. Neka su prosto vredna, neka su manje vredna i onda kada je talent u pitanju, on vozi prvih par godina, jel' tako, hvata se na talent, onda dođe trenutak kad mora ozbiljno se zagreje stolica. I šta sad, eto, vi ste krenuli drugim putem i srećom pravim putem. Mogli ste i da odete u nešto sasvim drugo, a možda ta horna mogla da vam ide sasvim dobro da ste joj se malo više posvetili. Kako sad uticati na talentovano dete da radi malo više? To samo kod dece rađa otpor, da se razumemo. Ja isto imam, mišljenja sam da sve što je nekako na silu ili što nije baš neka isključivo želja deteta, da to baš i neće biti dobar rezultat na kraju. Postoje primjeri, naravno, postoje roditelji koji su ekstremno ambiciozni, koji svoju decu guraju i prepoznaju taj talenat u njima i nekako ih usmere na tu stranu. I ta deca, ja mislim, izgube deo svog detinjstva zbog toga. Pa videli ste i u milion slučajeva i postoje filmovi o tome, o velikim talentovanim muzičarima, umetnicima, kao slučaj koji su imali nesretno detinjstvo i koji su posle toga možda imali čak i nesretan život.
Ja sam stvarno hteo da se bavim sportom. To je bila moja prva velika ljubav. Muzika je uvek bila prisutna, ali nikad nisam razmišljao o tome da ću se baviti, pogotovo ne pevanjem. I nekako me je sve na kraju, kada gledam sad celu priču, nešto me je vuklo tamo. Niko me nije gurno na tu stranu. Roditelji me nikad nisu gurali, baš što se tiče muzike. Oni su me podržali u tome, prihvatili su i pristali su na to da se ja upišem u muzičku školu. Naravno, posle niže je došla ta srednja, koja isto nije bila planirana. Ja ništa od toga nisam stvarno planirao, nekako me sve bukvalno vuklo na tu stranu. Da. I onda je vas video 3 tenora, to jest čuo i poželao da bude tenor. To se nije ostvarilo, postoje bariton. To školovanje usledilo naravno i sve ono što je neminovno u genezi jednog umetnika. Šta su bili prvi ozbiljni uspesi koje pamtite kad ste bili sigurni da to je to? To je ono što sam želeo u životu. Ja sam vrlo brzo, nakon početka bavljenja pevanja, nekih par meseci, možda 3 ili 4 meseca, već išao na prvi festival. Taj prvi festival u Negotinu će mi ostati možda kao jedna velika trauma, zato što je to bio prvi veliki nastup, ali sam već tada dobio prvu nagradu. Ja se toga jako sad već slabo sećam, ali redom su nakon tog festivala išla takmičenja za drugim. I ja sam konstantno dobijao prve nagrade na takmičenjima i nekako mi je to postalo bilo normalno. Nisam uopšte razmišljao o tome, niti mi je to bilo nešto što u tom trenutku mi je reklo ovim ćeš se sigurno baviti u životu. Mislim da je taj neki presudni moment bio onog momenta kad sam stao prvi put na scenu Srpskog narodnog pozorišta i dobio sam priliku da uskočim u ulogu barona u Travijati i toga se jako dobro sećam i video sam taj snimak i toga se jako sećam, bilo je užasno smešno. Bukvalno sam za par dana spremio ulogu, izašao na scenu, na predstavu i izgledao sam kao robot. Nisam mogao da se pomerim, uopšte bio sam potpuno ukočen. Fokusiran. Da. To je isto bilo jako stresno, ali se sećam tog momenta izlaska na scenu, te publike, tog aplauza, podrške svih kolega koji su u tom trenutku posle predstave prišli da mi čestitaju. I mislim da sam tada sam stvarno poželeo da se time bavim. Iako nisam imao pojma koliko će to biti teško, koliko će to biti stresno, koliko će to da promeni moj život iz korena, bukvalno. I 20-ak godina kasnije i 3 nagrade Srpskog narodnog pozorišta godišnje kasnije, evo nas u ovom trenutku. Šta ste to dobili sad skoro? Pa, još jedna, mogu da kažem, stvarno velika nagrada, veliko priznanje, zato što dolazi od kolega koji prate isključivo klasičnu muziku. Nagrada časopisa Muzika klasika. Nagrada za najboljeg muškog izvođača u 2019. godini. Čestitam. Hvala. Divno. I doktor Peđa Mitrović koji stoji iza tog časopisa nam je baš nedavno bio gost i baš je najavio to i eto, to ste baš vi. Baš mi je drago. Ja sam stvarno bio iznenađen tom odlukom zato što jako puno muških izvođača, tako kažemo muških uopšte izvođača, ali i muških kvalitetnih izvođača kod nas na sceni nastupa. Uopšte nisam očekivao da neko prati to što ja radim u toj meri. Iako, moram da kažem, uvek se radujem takvim nagradama i nadam se nekom takvom priznanju. Ovo je baš bilo jedno veliko iznenađenje za mene i stvarno puno im hvala na tome. Baš divno. Naše je da vas zadržimo ovde, što više naši umetnici odlaze u svet, to se sve razume. Odete i vi ponekad, nastupali ste, je li tako, i u inostranstvu, i u Italiji, koje je kolevka opere, tako reći. I čitala sam negde da ste rekli da je njihova publika totalno drugačija od naše, da su oni toliko strogi, do brutalnosti, bukvalno. I nema nikakav problem da pokažu da su nezadovoljni. Da. Ja sam imao sreću da su sa tom produkcijom i sa tom predstavom bili zadovoljni. Ali sam
dosta puta video upravo to neko njihovo nezadovoljstvo koje iskazuju kroz zviždanje za vreme predstave. I to je brutalno. Za jednog umetnika je to strašno, stvarno. Oni tamo nemaju to pardona uopšte što se toga tiče. Imaju ogromnu tradiciju iza sebe, prosto njima je to u krvi, kao što je nama u krvi, recimo, ne znam, neka narodna muzika ili tako nešto. Njima je to narodna muzika i oni se svi razumeju to, iako se ne razumeju baš naravno svi, ali su odrasli to i imaju neki oformljen, neki stav oko toga. Slušali su pregrš dobrih pevača kroz istoriju opere. Imali su prilike, pogotovo sada, imamo prilike da ih slušamo tako lako na YouTube-u i svuda možemo da čujemo dobre pevače, a možemo da čujemo i loše. I onda je njihova publika stvarno brutalna što se toga tiče. Nisam to znala, ali dobro je znati. Dobro da znaju vaše kolege kad se zapute na tu stranu. Pa svi idemo sa tim nekim strahom kad idemo negde napolje da gostujemo. Jer to je uvek neka nova publika, ljudi vas ne poznaju. Znate, lako je kad dođete u svoju kuću gde vas ljudi poznaju, mada i tu postoji uvek ta odgovornost prema ljudima koji redovno dolaze zbog vas. Ja uvek imam tu vrstu neku straha i stalno se trudim da uvek ta predstava, svaka naredna predstava bude bolja ako je moguće. Tamo vas ljudi ne poznaju, dolazite kao potpuni stranac i očekuju od vas, obzirom da ste angažovani vi, a ne recimo neko njihov, očekuju od vas da budete zaista perfektni. Da, s punim pravom. Da. Tu je to sito i rešeto, je li tako? Da. Vi sad nastupate u svom matičnom pozorištu u Novom Sadu. Ovde u Beogradu sad neki interesantni momenti u biografiji. Jedna opereta, jedan musical. To je sad, pretpostavljam, jako interesantno za jednog operskog pevača. Jeste. Žanrovski, tako. Ja u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu nisam imao prilike da radim. Imao sam prilike da radim operetu, to moram da priznam. Srpsko narodno pozorište ipak gaji taj žanr, ali kao musical je jako retko i se izvodi u Srpskom narodnom pozorištu. Zahvaljujući Vesni Šolc, moram da kažem, koja me pozvala na audiciju za Fantoma iz opere na Terazijama, ja sam od prošle godine redovan gost u toj predstavi. I to je, kako da kažem, postoje određeni strah, iako ja volim izazove, ovo je stvarno bio veliki izazov, jer je žanr mjuzikla potpuno drugačiji za nas i nepoznanica. Prvo, imate pevanje na mikrofon, to je na bubicu preko ozvučenja, što mi nikad ne radimo. Drugo, način, to je tehnika kojom pevate, mora biti drugačija, znači ne može biti operski, kao što ne možete ni narodnu pesmu, ili možete, ali zavisi koliko to onda uspešno pevati operskim manirom. Tako da je musical veliki zalogaj za svakoga ko se time ne bavi od početka. Mi pogotovo, operski pevači, imamo taj problem da izađemo iz tog žanra i manira operskog pevanja i da uđemo u bilo koji drugi. Tako da je Fantom iz opere je dosta blizak do duše operi, jer je i sama ta uloga Fantoma baš zahtevna. Ali stvarno mi je bilo zadovoljstvo. Veliki rad smo uložili, trud. Imao sam fantastičnu podršku pozorišta na Terazijama i predstava je stvarno jako dobro prošla i eto, prolazi još uvek i dobio sam neku novu publiku, nove prijatelje tamo. Sjajno. Tako da se radujem svakom sledećem izvođenju. Sjajno. A Madlenijanum? Madlenijanum je teatar sa kojim ja već jako dugo sarađujem. Prvo u predstavi Pajaci i sada, evo, stvarno imam veliko zadovoljstvo što učestvujem u novoj produkciji operete Vesela udovica, koja je doživjela svoju premijeru sad u prošlom mesecu. I evo, mi danas pričamo o tome, ali će publika moći da me gleda u aprilu u redovnom repertoaru. Predstava je... Vesna Šolc je već pričala kod vas o tome, ja ne bih da se ponavljam. Fantastična je predstava, produkcija je stvarno jako dobra. Mislim da do sada, što se tiče produkcije, nisam učestvovao stvarno u većoj produkciji. Što se tiče, scenografija izgleda fantastično, kostimi izgledaju fantastično.
reditelj Robert Bošković je radio genijalan posao sa nama. Ekipa mladih i glumaca i pevača u jednom miksu koji je dao stvarno jako dobre rezultate, koji je bio na premijeri, mogao je da čuje ovacije publike. To je stvarno jedna nova predstava, možemo da kažemo, sigurno će biti hit poput Jadnika. Da, koliko detalja u svakodnevnom životu jednog mladog operskog umetnika koji živi u 2 grada, putuje gore, dole. Mnogo energije je potrebno za to, ali šta sam htjela da kažem, da poentiram. Sve vreme vas gledam, vi pričate s velikim osmehom. To je divno. To je ono što kažu ljudi, ako izabereš posao koji voliš, onda nikada nećeš morati da radiš. To ja uvek govorim i to je stvarno velika sreća u životu. Imam podršku porodice, bavim se poslom kojim volim, to je, kažem, ja nikad ne idem na posao. To nije posao, to je ljubav. Teško je biti umetnik u Srbiji, ali u sve to, kada radite ono što volite, ništa vam zaista nije teško i ja nemam razloga da budem zbog toga ili niti zbog bilo čega nesrećan i zato se stalno smejem. Da, divno, mnogo mi je drago što ste bili moj gost danas i pored svih tih obaveza slušat ćemo vas još i gledati i vidjet ćemo se ponovo nekom sledećom prilikom, ja se nadam, kad bude povada. Hvala vama.